čišćenje malog hladnjaka. Znači, problem kod Astre je bio taj što neće da greje u kabini. Termostat je zamenjen, znači drži temperaturu, ali kabinu ne greje. I probat ćemo čišćenje malog hladnjaka. Skinuli smo dovodno i odvodno crevo iz malog hladnjaka, gornje je dovodno, donje odvodno. Pri čišćenju, znači radit ću u kontrasmeru, ovo gornje crevo sam stavio do ovog balona da bih vidio šta je izašlo iz njega, a u donje ću staviti crevo sa česme. I pustit ćemo vodu da vidimo šta će tu da izađe. Da bi pristupio ovome, morao sam samo da skinem ovaj filter za gorivo, ovo kućište. Malo je tu posla, ali može. Znači sad ćemo da probamo da vidimo šta će da se dogodi. Pusti. Skroz. Ok, zatvori. Pusti. Da. Sad ćemo to van. Kada ga pere. Evo. To je bilo u malom hladnjaku. I ovo ovdje. Probat ćemo kasnije da li je bolje, ali siguran sam da mora da bude bolje.